Poštovani gospodine predsedavajući, poštovana gospođa ministarka, koleginice i kolege narodni poslanici. Donošenjem ovog zakona obezbeđuje se stvaranje uslova za izgradnju sistema za transport prirodnog gasa Južni tok. Potreba donošenja ovog zakona je sasvim nesporna i Demokratska stranka će glasati za usvajanje ovog zakona pod uslovom da se način izvršenja eksproprijacije i način donošenja rešenja o građevinskim dozvolama za realizaciju ovog projekta usklade sa Ustavom i postojećim zakonima Republike Srbije. U tom smislu je Demokratska stranka podnela niz amandmana na ovaj predlog zakona. Želim da istaknem odredbe koje su po nama sporne. Članom 6 je predviđeno da predlog za eksproprijaciju se ne dostavlja na izjašnjenje protivniku predlagača. Osnovna načela demokratije nam govore da svaki čovek ima pravo glasa i da svaki čovek treba da dobije šansu da se izjasni, naročito o nečemu što se tiče njegove lične svojine. Čak i ustavnim odredbama zagarantovano pravo na svojinu, članom 58. Dalje, u članu 6 je predviđeno da nadležni organ donosi rešenje bez prethodnog saslušanja stranaka. Dakle, imamo situaciju da našim građanima ne dozvoljavamo da se izjasne o predlogu za eksproprijaciju, a onda donosimo i rešenje bez toga da smo ih udostojili da ih saslušamo. Mi smo podneli amandmane kojim je omogućeno građanima da se izjasne o predlogu eksproprijacije. Članom 10, stav 1, predloženog zakona je predviđeno da Ministarstvo građevine i urbanizma izdaje informaciju o lokaciji u skladu sa zakonom o planiranju i izgradnji bez podnošenja kopije plana parcela. Dakle, ideja je da se izda informacija o lokaciji, a da ne znamo za koju lokaciju se izdaje informacija. Opet se i ovde pozivam na kršenje Ustava, a to je sadržano u članu 21 Ustava Republike Srbije, kojim je zabranjena diskriminacija. Dakle, tim članom Ustava Republike Srbije je predviđeno da su pred Ustavom i zakonom svi jednaki. Pa vas pitam da li su neki jednaki ili više jednaki? Zašto za neke ne važi zakon o planiranju i izgradnji, a za druge važi? Zašto je za neke bitno i neophodno da podnesu kopiju plana parcele da bi dobili informaciju o lokaciji, a neki mogu dobiti informaciju o lokaciji i bez podnošenja kopije plana parcele? Stavom 2 istog člana je predviđeno da se lokacijska dozvola može izdati i bez podnošenja kopije plana parcela i bez izvoda iz katastra podzemnih instalacija. Pa vas pitam, ako ovakvim predlogom zakona amnestiramo Južni tok od eventualne štete koja će nastati na primer kidanju optičkih kablova ili narušavanju cevovoda, visokonaponskih podzemnih kablova, ko će tu štetu snositi? Jer ako im izdamo lokacijsku dozvolu, a da nismo utvrdili koje podzemne instalacije postoje,
na dotičnim parcelama, kako možemo obezbediti postojeće objekte od nanošenja štete. Stavom 3 istog člana je predviđeno da se u smislu člana 135 stav 1 i tako dalje može dostaviti rešenje o eksproprijaciji bez dostavljena dokaza da je društvo obezbedilo novčana sredstva u visini tržišne vrednosti nepokretnosti. Ja vas pitam, da li je ovde reč o predlogu nacionalizacije ili eksproprijacije? Dakle, članom 6 smo predvideli da naši građani ne mogu da se izjasne, da ne mogu biti saslušani. A članom 10 smo omogućili Južnom toku da im oduzme imovinu bez jasne garancije da će ta imovina biti plaćena. Mi smo podneli amandmane i na ove odredbe zakona i njime želimo da zaštitimo naše građane od nacionalizacije i želimo da im omogućimo pravednu eksproprijaciju. Članom 15 istog zakona je predviđeno da će vlada oformiti povremeno radno telo. A ja vas pitam, da li će realizacija Južnog toka biti povremena ili kontinuirana? Da li ćemo stalno raditi na tome ili ćemo samo povremeno pratiti tok realizacije? Ili pratiti povremeni tok realizacije? Mi smo podneli amandman na to da to radno telo mora biti stalno i takođe da to radno telo mora dostavljati izveštaje Narodnoj skupštini o realizaciji ovog projekta. Takođe, istim članom je predviđeno da to radno telo čine predstavnici ministarstava nadležnih za poslove energetike, finansija, građevinarstva i prostornog planiranja. U svo uvažavanje stručnjaka iz tih ministarstava, mislimo da je neophodno da se u praćenje realizacije ovakvog projekta uključe i vrhunski stručnjaci iz oblasti upravljanja projektima. Zato smo predvideli da se u ovo radno telo uključe i predstavnici Građevinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dakle, još jednom želim da rezimiram. Demokratska stranka će glasati za ovaj zakon pod uslovom da se način izvršenja eksproprijacije i način donošenja rešenja o građevinskim dozvolama za realizaciju ovog projekta usklade sa Ustavom i postojećim zakonima Republike Srbije. Pre svega mislimo na zakon o planiranju izgradnje. Dakle, moramo omogućiti našim građanima da se izjasne o predlogu eksproprijacije, ako već ne možemo zbog proceduralnih stvari da im dozvolimo da svi budu saslušani, moramo im obezbediti pravednu naknadu za imovinu koju im uzimamo jer je proglašen javni interes i moramo predvideti da zakon važi za Južni tok isto kao što važi i za ljude koji žele da investiraju u Republici Srbiji, dakle da se u potpunosti primenjuje zakon o planiranju izgradnje. Hvala.